Osim elektronskog dnevnika, osnovna škola Desanka Maksimović u Čokotu otišla je korak dalje u modernizaciji nastave. Oni imaju specifičan SMS servis, zahvaljujući kojem roditelji odmah budu obavešteni ukoliko dete ne dođe u školu. Ceo program je još pre 2 godine osmislio profesor informatike Filip Klein. Ja sam iskoristio svoje znanje iz programiranja, pošto se dosta dugo bavim programiranjem. I eto, spojio sam dve stvari u jednu, programiranje i prosvetu, i napravio sam nešto ovako što će pomoći roditeljima da bar da se osjećaju sigurni što se tiče bezbednosti dece. Što se tiče drugih škola, često su nas zvali da pitaju za aplikaciju. Jednu školu u Novom Pazaru smo dali, poklonili smo ovaj softver koja koristi ovaj softver i koja je u poslednjih godinu dana od kad koristi softver dosta smanjila izostajanje učenika. Takozvani Desankin SMS servis omogućava roditeljima dobijanje SMS poruke sa informacijom o tome da je njihovo dete određenog dana odsutno sa nastave u roku od 30 minuta od početka nastave. Kako ova škola ima veliki broj učenika koji putuju, roditelji su prezadovoljni. Baš veoma znači svim roditeljima, pogotovo deca koja putuju i koje znači nisu tu u blizini, veoma znači da se javi da li je dete stiglo ili nije u školi. Šta kažu drugi roditelji iz razreda? Pa da su zadovoljni, da im mnogo znači stvarno, zato što opet mi znamo da decu ispratimo u školu, ali sada znači da li stiže ili ne, još uvek nisam imala taj slučaj sa svojim detetom, nikad. Škola je sistem besplatno ponudila svima koji žele da povećaju bezbednost dece. Uveli smo ovaj servis još pre 2 godine i pokazao se kao veoma dobar, tako da ovaj primer dobre prakse bi preporučili i drugim školama. Ispraćeno je medijski i tada kada smo objavili, neke škole su prihvatile već taj način informisanja, pre svega neke škole sa van Nišavskog okruga. Međutim, sada od kada smo ponovo aktivirali medijski zbog ove nastale situacije, dosta škola nam se javilo kako bi uveli ovaj način informisanja i veoma je važna ta saradnja između škole i roditelja. Pre svega, i na ideju smo došli zbog toga što nam je bezbednost dece svakako na prvom mestu, tako da smo razmišljali o tome na koji način možemo da zaštitimo decu i van škole. U školi kažu da bi ova aplikacija mogla vrlo lako da postane sastavni deo elektronskih dnevnika u svim školama u Srbiji.